I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu. Danas igramo, kao što vidite, Brawl Stars po prvi put, znači prvi moj game Brawl Starsa, Battle Royale igrice, znači super je. Također sam skinuo Clash Royale, tako da ćemo najvjerovatnije igrati i Clash. Znači, ovdje imamo, da vas prvo sam malo neki game da odigram. Ja sam igrao i ranije, imao sam skoro 10.000 trofeja. 8,5, ali dobro, da kažem, imao sam dosta dobrih, znači, ali ne Legend, znači. Idemo select, vidim. Imao sam puno, ali ja sam htio da otvorim novi account, zato što je onaj account već bio igran i to, i ne bi bilo zanimljivo, ajde, nego da otvorim novi account, i zbog toga sam otvorio novi account, evo, znači, game grab, ajde nek pola videa bude da igramo game grab, what, a posle da igramo showdown, to zvuči super, a? Dobro. Složit ćemo da se slažemo, dobro, okej, pričam sam se ovom. Play. Znači, igrao sam Zobu, ali je više dosadila, ništa novo, a već sam je onako i snimao i prosto dosadilo mi. Daj da probamo da igramo Brawl Stars, on će da biti zabavniji. Šamc hoće 100%, nemoj samo da me neko ubije, mi internet. Da li zezaš? Are you kidding me? Nestao mi je net, ljudi. Au. Ljudi, vratili smo se u game, ovako loše. Au. Možda izjednačimo, nisu daleko stigli. Au, ali mi baguje. No. Ne. Au. Gubim kon... No. Ne znam što klikćem. Ljudi, kontrole su mi bolje, malo sam sada priviku. Vodimo, znači za sada. Slušajte, je tamo. Ljudi, nisam ni... Dobro, ovu su pobedili, ne znam kako, ali uspjeli smo. Jako pola runde nisam igrao, vi moji su radili, znači bravo za njih, sve pohvale. Ni malo nisam igrao, ali opet sam dobio game. Never. Dobro. Ajme trebamo ovaj box sada za početak. Da vidimo. Da li će biti novi brawler ili što? Naravno će, ako sad bude čudzine. Naravno da nije. Mislim, onako sam dobio nedavno El Prima. Hoću da bude domaći El Prima. I Nitu. Mogu Nitu? Mislim da mogu. Čak i da vidim. Mislim, da, možemo. Super, ja obožavam Nitu. Ali danas će da igramo samo s El Primom. Možda sljedeći put bude... Dobro, ajde, nećemo samo, bilo bi dosadno. Miksat ćemo, okej? Ljudi, vraćamo se u game. Da, vratili smo se. Moramo sada... hoće da bude dobro. Nemoj da pukneš. Ubiće nas, nije nas ubio. Mi vodimo. Ali net mi je jako loš, ne znam zašto, ljudi, znači, ne znam. Ok, dobro za sada dobro. Nije. Samo fight. Mogu da ih healam, ne mogu. Samo beži, gubimo. Fuck you. Ok, malo oko miksaj. Ok, ovdje, ovako, i dupli udarac. Lepim se ove gemove, beži, sad došli sve gemove, mora pobegnu, ja sam vidim nada odborna. Znači, kad uzmete gemove, samo negdje idete u buš, ali nešto što se zašteka, gdje se vidite, evo ja da učim tutoriali od zadače, dobro. Ljudi, idemo još jedan česta, digamo posle, da vidim. Već je prošlo skoro po pola videa, koliko vidim. A znači da ne idemo ajde prvo solo, pa ćemo posle duo. Ajde uzemo, ne znam zašto, ne. Colt, ajde Colt. Znači da je definitivno Colt. Također, koliko sam sada primetio,
Uskoro ću doći u Next Ball. Vjerovatno će se lići video o Brawl Stars. Snimit ću ga, znači, snimat ću Brawl Stars i samo vam kažem, ili sljedeći video. Ili će biti Clash Royale, ili će da bude Minecraft. Mislim da će biti pre Clash Royale, ali ako hoćete, lajkite video i ako ima više od 5 lajka, mislim bit će Minecraft. Ako ima više od 2000 lajka, bit će Clash Royale. Ajde bude Clash Royale na krati video. Da ne bitno. Ljudi, super mjesto za spawn. Ne, ovaj će da nas kilo. No! Niste! Ljudi, server treba valjda bude bolja internet veza. Znači, sredio sam se, a prema čas. Da ne probamo? Ne, naravno da ne. Naravno da ne. Evo primo, ovo ga volim. Colt. Dupre mu posolim, ej. Kada ima PowerPoint, nisam igrao, brate, duo. Da li ne bude jedna runda, pa će da vidimo. Ljudi, kao što vidite, uzeo sam česa, sam ne svi mnogo jure, a je primo... Moram malo, znači da ih malo da hitam nešto. Mogu da, mislim da nju mogu da ću, mogu. I samo da znate, nisam pobedio ovaj game, jer me čovjek nije pucao. 10 trofeja ekstra. Dobro, 4. mi je rang, ok, mislim da bi on sada najveći rang za sada. Da, tokens remaining, ok, ekstra. I, wow, ljudi, wow. Ljudi, evo ga, novi event, Brawl Ball, ali nećemo to danas tiramo nego u sljedećoj epizodi. Mislim sada vreme da idemo da uđemo u duo, jeli? I ok, mislim da može da krenem. Ljudi, nisam oko zamišljao početak, moj igrač ne igra, što je jako loš, igra, ajde. I da, ako ja uzem pojen, ovaj power, XP, ne bot, beži. Zašto ne igraš? Fuck you. Naravno da je mrtav, i ako mi sada robot, ljudi moj, bože. Oh my god, ovo će biti napeti game. Ajde, beži. Mami! Ubi to džubre. Pa nisam mislio ovako, teo sam ja da... Ljudi, ubio sam Nitu, da i treba da odem ovdje okolo da bi uzeo ove pojene, bam. Fuck you. Nije gotov. Daj, meso. Fuck. Ovo je kritična zona. Pa oni ne igra, valjda. Jao, fuck you. Ovo ima 14, ili da su neki profil igrač, ne znam. Majko moja. Finer, master, guzaster. Kad sam rekao master, guzaster, mislio sam da mi guzate tada normalno veličine. Ne sudite, znači. Ispao sam čudan, ok. Ovo će biti... Eto Roblox. Idemo. Da li će biti nešto dobro? Please da mi daš Colta ili El Prima. Da li? Ok, coins, naravno. Share. Fuck, ajde neku... Imamo ćemo bonus tiki. Gemovi, please gemovi. Token doubler, to nije loš. To je možda i poljak. Možda gemovi malo
Kad započinješ igrici imaš 0 gemova, baš čudno. A kad započinješ Clash Royale, OMG, moj jezik, totalno. Ljudi, ajde da upgradeujemo El Prima i... Ljudi, ovo bi bilo to za ovu epizodu, a mi se vidimo u sljedećem videu. I'm out.